I ćao svima ljudi, dobrodošli u šun epizod na državi kanalu. Danas otvaramo... BOOM! O, 2 Magical Chesta, znači ljudi, idemo. Da li ćemo dobiti ovaj edit, već prvo ćemo se na priče. Sve 3 golda, 2 gema, 7 canona i... Jelly Red. Ok, znači ljudi idemo na ovo 2 Magical Chesta, to je još jedan priča. Da, znači idemo ljudi. O ja, ne mogu da verujem. Idem prvo ovaj. Please, let's, please. Idemo. Sada se tu golda. Jedan goblin. 10 bombera. 9 inferno towera. 40 znajtova. 9 drivera. 1 baby dragon. I... Pisałem tornado. Wyciągnę sobie Magical Chest. Ja, dałeś do wyciągania. Ja widzę. Nie zaraz. Teraz jest golda, nie kłody. 2 miniona. 2 canona. 8 bombera. 40 snajtova. 40 zlata. Mamy klaki! Oh my god! Ko će to biti? 3, 4, sad! Ne mogu da verujem! Aj, pizda! Dobre, idemo! Oh my god! Ne mogu da verujem! Ne mogu da verujem, ne mogu da verujem! Oh my god, oh my god, oh my god! To je testitovog klipa. Account. A sumnjam da ima šanse. A, ti labore, sami su. Oh my god! Ne mogu da verujem! Dve leđe u jednom klipu, ljudi! Gdje ja? Dobro, došli video, gdje je sam leđe? Došli ti je bilo? Malo mi je pomijeno da su leđi. I to je to ljudi što ovo klipa, nakon video koje ste ostavite like, share, sub. Dve leđi sam dobio. Parti jeste sranje. Jebi ga, leđi je. Imam koliko? 3. To je to. Ćao!